Danas sam odigrao svoju prvu utakmicu za Manchester City. Igrali smo protiv Bayern Minhena, a ja sam ušao u 77. minuti. Bio sam jako loš, nisam mogao dodati niti jedan točan pas. I to je jako naljutilo Ilka i Gundogana, pa mi je rekao ovo. Preloše igraš, prijatelju, nisi ti za Manchester City. Odlučio sam da tražim transfer u slabiji klub gdje ću više igrat. Ti u komentare napiši koji bi to klub mogao biti.